Evo kako ovaj parlament može da bude dinamičan i van plenarne sale. Upravo sam čuo koleginicu koja govori o tome što se desilo na Jarinju i hapšenju jednog od naših građana koji je uhapšen na tom prelazu. I onda je pitanje verovatno upućeno, pošto je i koleginica i njen kolega su iz vladajuće većine, verovatno je bilo upućeno vlasti zašto je na teritoriji Srbije, bar kako oni kažu, bespravno uhapšen građanin Srbije. Ako je tačno ona politika koju sprovode Vučić i Dačić, onda je to bilo potpuno bespravno hapšenje i za to su krivi ministar unutrašnjih poslova Srbije, za to je kriv ministar inostranih poslova Srbije, za to je kriva predsednica vlade Srbije i za to je kriv predsednik Srbije, koji moraju da budu odmah uhapšeni ako su dopustili, i ako je tačno ono što su pričale kolege pre mene, da je neko bespravno otet na teritoriji Srbije. Naravno, i to je bila demagogija, kao i sve drugo što čujemo od ove vladajuće većine u poslednjih 6-7 godina, i naravno to nije ništa novo. Ali, nažalost, to što nije ništa novo nije ni opravdanje, ni olakšanje situacije u kojoj se nalazimo. Ja lično kao poslanik, poslanička grupa kojoj pripadam, Nova stranka čiji sam predsednik, smo se odlučili na bojkot parlamenta u aktivnom smislu bojkota, upravo zato da ukažemo pre svega srpskoj javnosti na to šta se i u ovom zdanju i u ovoj instituciji dešava, a što bi trebalo da bude davna prošlost i što bi trebalo da bude nešto što ne sme da se ponavlja u Srbiji na početku 21. veka. Čuli smo malo pre da fantomski poslanici su bili među potpisnicima onih koji su tražili ovu sednicu. Istina je da je saziv došao u petak posle podne kasno sa 40 tačaka dnevnog reda, od kojih je bar polovina došla uopšte u proceduru negde pre desetak dana. Imamo velike stvari koje se tiču i ovo izbora sudija koji se prvi put biraju na tu funkciju, nekih međunarodnih ugovora, zakona iz oblasti predškolskog i školskog sistema, i naravno da niko ko želi ozbiljno da se bavi time nije imao dovoljno vremena da se upozna ni informativno sa svim onim što je bilo na dnevnom redu, a kamoli sa svim onim što je da se u to uđe dublje. Naravno, to je posledica jedne šibicarske politike koja se vodi i u parlamentu, gde se na nivou trikova koji su primereni možda nekom autobuskom prevozu ili nekom vozu koji ide 30 km na sat, ali sigurno nije primereno jednoj ozbiljnoj instituciji kao što je Skupština Srbije. Ono što je evidentno, to je da koliko se ja video salu preko interne ove televizije i preko medija, da se veliki broj poslanika SNS-a i SPS-a pridružio bojkotu. I bilo je situacija, recimo, oko 15 do 12, malo pre, da ih je više bilo dole na ćevapima nego što ih je bilo u sali, a mnoge sam sretao i ispred. I to je pitanje za vladajuću većinu, da li je to isto opstrukcija obaveza poslanika, kao što kažu za naš bojkot, ili je to posledica toga da se deo njihovih poslanika pridružio bojkotu, što bi bila jedna novina na ovoj političkoj sceni Srbije. Takođe, imamo posle skoro godinu dana situaciju da poslanici vladajuće većine nisu podneli seriju idiotskih amandmana na zakone koje je njihova vlast na nervnoj bazi dala kao predlog zakona, a to su radili samo da bi do sada samo da bi sprečili primerene, prave amandmane koje je podnosila opozicija. Tako da je to još jedna dobra stvar, jer će biti ostvarena velika ušteda da se ne štampaju ti idiotski amandmani, i ne samo što to košta u parama, nego je to dobro i za zaštitu životne sredine, jer kao što znamo, papir se pravi od stabala i time je bar za jedan mali procenat
zaštićena životna sredina u Srbiji, a time i stvoreni uslovi za normalan život, kada naravno na vlast ili kada odgovornost prema građanima u ovoj državi preuzme neka normalna grupa ljudi, a to će se desiti čim Aleksandar Vučić skupi minimum hrabrosti da raspiše izbore. Mislim da je njegov doček u Kovinu jedan od razloga što se ta kuraž koja je inače bila minimalna smanjuje do nivoa, tako da se bojim da ćemo mi morati da nateramo Vučića da raspiše izbore i kad istekne mandat, a ne pre mandata, kao što, pre isteka, kao što on to preti. Inače, odavno postoji jedna šala, pa mislim da je Vučić to juče i pokazao, kako se najlakše stigne do Kovina, samo skreneš. Tako da ga je neko sprečio u tome verovatno. I ja očekujem da poseti uskoro ili Padinsku Skelu ili selo Toponica pored Niša. Da podsjetim da je pre 20 godina bio isto jedan ovako ružan dan, oblačan, sa kišom, hladan, ali da je preko toga tada pre 20 godina, 1999. godine, 99. godine, bilo tužno i opasno i zbog toga što su se tada spremale neke sile NATO pakta da bombarduju Srbiju, odnosno da izvrše agresiju na našu državu. I tada je u vlasti bio Aleksandar Vučić. I tada nije morao da laže koliko je navodno radnih mesta otvorio, nego je tada morao da skriva da je zajedno sa svojim pobratimom Tomislavom Nikolićem upravo dobio ovih dana pred 20 godina rešenje za stan od 130 kvadrata. Tomica je dobio malo veći. Te su oni na taj način u stvari se spremali za odgovor agresiji NATO pakta. Dok su drugi građani gledali šta će, da li mogu da uštekuju nešto malo šećera, brašna, ulja, ovi su zajedno išli okolo, birali tapete, podne obloge, detalje nameštaja i to je bila njihova priprema za bombardovanje. U isto vreme, i za to postoje dokumenti, za ovo prvo i za ovo što ću sada da kažem, tadašnji predsednik Jugoslavije, Slobodan Milošević, je potpisao ugovor sa Ministarstvom financija Direkcija za imovinu Srbije, gde je na Dedinju otkupio kuću od 100 kvadrata za 8.000 maraka. Tako da i tu nema nikakve razlike u odnosu šta je tadašnji predsednik radio i šta radi današnji predsednik. To je jedno malo podsjećanje. Ja sam u ovom sazivu se trudio da stvorim uslove da ovaj parlament postane mesto koje i zaslužuje da bude, a to je najviša i najveća demokratska institucija u našoj državi. Uslov za to je da sastav tog parlamenta bude takav da bar možemo da budemo sigurni ako se ideološki razlikujemo, što je potpuno normalno i apsolutno deo evropske demokratije, da bar bude sprečeno da dolaze ljudi koji dele istu dijagnozu, ne samo političku, nego i zdravstvenu, sa svojim predsednikom Vučićem. I predlagao sam tri zakona. Jedan je o obaveznom lekarskom pregledu za kandidata za predsednika države. Nije još prihvaćeno. Vidimo šta su posledice. Zakon za obavezan lekarski pregled za kandidate za članove vlade Srbije nije prihvaćen. Vidimo šta su posledice. I zakon o obaveznom pregledu za kandidate za narodne poslanike isto nije prihvaćeno i vidimo koje su posledice toga. Zato pozivam sada kolege koji su ostali u sali kao većina da evo preuzmu te moje predloge zakona, da ih update, odnosno da ih ažuriraju i da ih predstave kao svoje i da zbog svog zdravlja i svoje budućnosti usvoje te zakone, tako da naravno to znači da više nikad neće ući u parlament, ali će bar biti sigurni da će biti izabran i parlament i vlada i predsednik koji će raditi na njihovo dobro. Neke kolege su pominjale malo pre i proteste i otpor. Ja moram da kažem, do sada nisam bio u prilici, da i ta vešala nesretna,
da apsolutno nemam nikakvo razumevanje za takav način političkih manifestacija u smislu nošenja bilo kakvih vešala. Poređenje sa nekim sličnim stvarima iz Nemačke, Francuske, ne znam gde, su jako loša. Bilo bi dobro da mi možemo u nekim dobrim stvarima da se poredimo sa tim državama. Ali isto tako histerija koja je napravljena i protivpravno pritvaranje maloletnika tim povodom je odgovor na taj neprimereni akt. Prema tome vidim sada po javnosti da postoji i neke druge, treće i osme ideje šta bi moglo novo da bude oko vešala, pa da li da demonstranti nose omče oko vrata. Ja vas molim, dragi političari i oni koji žele da kažu da nisu političari, a bave se politikom, da se manemo ćorava posla i da u odnosu na problem koji imamo u Srbiji, a to je nenormalna vlast na nervnoj bazi, da im ne pomažemo da se njihova dijagnoza dalje razvija u još gorem smeru. Prema tome, bojkot će ostati do trenutka kad se ne stvore uslovi za normalan rad u ovoj instituciji i ili, što se mene tiče lično, a nisam usamljen u tome, do situacije kada počnu da se na pravi način donose, da se ovde raspravlja o pravim temama. Znači, evo da vam kažem odmah. Ući ću na raspravu, ako bude zakazana, sa temom situacije na Kosovu i Metohiji, šta je bilo u poslednjih 7 godina, šta se radilo u Briselu, u Zvečanu, u Beogradu ili bilo gde na tu temu. Da li postoji nešto, osim toga da nam se tadašnji predsednik vlade, a sadašnji predsednik valjao po podu, kmečao i nije hteo da jede šnicle? Da li je urađeno nešto ozbiljno na tu temu i koje obaveze je preuzela ova naša država i sa druge strane kakve su diplomatske i bezbednostne aktivnosti koje bi trebalo da budu usmerene za bezbednost građana Srbije koji su na toj teritoriji očigledno ugroženi odavno. Ako se sa tom tačkom dnevnog reda zakaže, ali samo sa tom tačkom, zakaže ozbiljna rasprava u parlamentu, ja sam siguran da će i većina, ako ne i sve moje kolege, ući na tu raspravu. Naravno, potpuno je normalno da na toj raspravi bude prisutan i čovek koji se predstavlja kao predsednik Srbije i da bude spreman na jedan pravi unutrašnji dijalog koji bi trebalo da dovede do toga da se vidi ko je šta krao, otimao, lagao i po pitanju Kosova i 99. kad su se stanovi dobijali, a i danas, i da onda izađemo pred građane Srbije, bar sa istinom, ako ne sa dobrim rešenjem, jer mislim da su dobra rešenja uništena u 90-ima, a tragovi tih dobrih rešenja u poslednjih 7 godina. Hvala vam. Ima neko pitanje? Hvala.